Moj današnji gost je zbog mnogobrojnih humanih djela koje ima iza sebe sa samo 21 godinom dobio nadimak Anđeo za napuštene pse. Pored ljubavi koju nam pruža porodica, nekako je najčistija ona koju imamo sa svojim kućnim ljubimcem. Bezuslovna ljubav koja nema cijenu. Kažu da nas najviše vole psi koji su udomljeni, jer oni osjećaju i znaju kako je to kada ti je hladno, kada si žedan, gladan, nemaš gdje da spavaš i kada nemaš ni jednu toplu ruku koja bi ti pružila sigurnost. Poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju Život piše. Sa nama u studiju Nikola Stojković. Nikola, dobrodošao. Bolje vas našao. Kako si Nikola danas, ovako za početak? Pa evo, mogu da kažem da nekako se drži. Kako si putovao do nas? Pa lijepo, nije mi dugo trebalo nekih sat i 20 minuta, tako da nismo tako daleko. Vjerovatno u skladu sa tvojim obavezama, prvo hvala ti što si uspio da izvojiš vrijeme za nas i da dođeš čak do nas. Ipak ja znam da ti sam u većini vodiš, kao što smo već i pričali, tvoj azil mali, tvoj dom za pse. Ali ja ne bih nekako krenula od početka jer obično se svi pitaju za te neke udarne teme. Znaš, ja bih prvo da vidimo ko je Nikola zapravo, kako je bilo Nikolino djetinjstvo. To bih voljela da čujem. To ljudi ne znaju o tebi, na primjer. Da, pa zapravo krenulo je veoma rano. Sa 8 godine sam spasao prvog psa, ali ljubav je kod mene od skroz malih nogu, znači od najranijeg djetinjstva su mi bukvalno i roditelji usadili tu ljubav, ali ja to recimo sa 8 godina nisam imao svog psa, svog ljubimca, baš sam želeo. I tako sam na obližnjem igralištu blizu kuće pronašao jedno štene, bilo ih je mnogo, a ja sam baš ugledao prvo to najsitnije crno, najmanje i odlučio sam da ga ponesem kući. Dao sam mu ime Bleki, bio je ovaj crni mužijak, mešanac. I roditelji prvo nisu bili za to da ja njega zadržim, ali pošto sam ih ja zamolio, baš sam insistirao na tome, Bleki je ostao. I tako je kasnije krenulo, da kažem, samo od sebe. Stigao je drugi pas, pa treći, četvrti. I u početku je to sve, da kažem, nije bilo uopšte toliko javno. Ja sam to nekako radio, niko za to nije ni znao. Pomagao sam napuštenim životinjama, udomljavao ih uglavnom kod sebe, ali sam onda počeo da im pronalazim nove domove. Onda kada sam već video da ja više ne mogu sam, pomagali su mi, znači, roditelji, prijatelji, već jedna, da kažem, širi krug ljudi. I onda sam odlučio da napravim i profile na društvenim mrežama, Instagram i Facebook, gde sam zamolio i, znači, ljude, prijatelje, druge osobe iz drugih gradova da pomognu na neki način da dođu, da donesu hranu, da udome nekoga od pasa, jer stvarno ih je bilo previše u dvorištu, znači, puno pasa. I tako je onda to i krenulo, da kažem. Onda kada ih je već bilo stvarno previše, skoro je to ove godine, sam odlučio da uz pomoć isto donatora i prijatelja i, da kažem, šire javnosti, kupim plac za te životinje koji je skroz izolovan. A da li si od malena uvijek imao tu želju dok još nisi sreo Bleka da se baviš? Čime si želio da se baviš? Da li je to bilo baš ovo ili si nešto drugo maštao? Da, uvijek je to bilo nešto vezano za životinje. Znači, razmišljao sam o veterinarima i tako dalje, ali mislim da ne bih mogao da budem veterinar u smislu tom zato što ne mogu da gledam kako se životinje pate. To mi je jako teško i ne bih mogao da vršim, ne daj Bože, operacije ili nešto. Ja i kada dovedem psa na vakcinu moram da okrenem glavu jer mi bude stvarno teško da gledam to. Ali eto, onda sam krenuo da se bukvalno bavim ovim. Ovo je moj, da kažem, svakodnevni deo života, da ja brinem o njima, tako da. A da li su tvoji roditelji razumeli put kojim si odlučio da kreneš i da li imaš njihovu podršku? Da, sada moram da kažem da imam na sreću njihovu podršku i bake i deke i mame i tate. Bukvalno su svi uz mene i tu su da me bodre i prolaze, da kažem, sa mnom zajedno kroz sve što dolazi. Ali u početku to nije bilo tako, ali kad su vidjeli da stvarno ja to, da kažem, celim svojim srcem i dušom volim i želim da radim to, da pomažem tim napuštenim životinjama, bukvalno su stali uz mene i pomogli mi da idem dalje. A zašto te u početku nisu podržavali? Da, pa mislili su, da kažem, to su uglavnom bile komšijske priče, jao, pa šta će im toliko pasa, pa zbog čega to, ali kad su oni vidjeli, da kažem, moju ljubav, da ja to radim iz ljubavi, da, znači, njih uzimam i brinem se o njima, igram se sa njima, mislim, to je meni
ne znam kako da to objasnim, mislim, bukvalno su oni svi moji prijatelji. Kad su roditelji vidjeli to da ja njih smatram svojim prijateljima, e onda su oni rekli to je to, mislim, ne možemo da mu branimo da radi ono što voli, ako to njega čini srećnim i sve ove životinje, onda neka nastavi. Uh-huh. A sa koliko godina si odlučio da napraviš svoj maleni azil? Pa eto, da kažem, do skoro je sve bilo u dvorištu kod oca i eto ove godine, znači uz pomoć, da kažem, eto, ljudi sa Instagrama i Facebooka, kupljen taj plac. Ja to nikad ne bih mogao sam, jer to je stvarno bilo mnogo novca, ali uspeli smo, ja sam zatražio pomoć. Prvo sam hteo zapravo, kako sam i objavio, da uzmemo kuću koja je pored nas, pa da se, da kažem, proširi iz ovog našeg dvorišta i tu, ali pošto ti ljudi na kraju nisu prodavali i tako dalje, ja sam eto pronašao ovaj plac koji je taman izmešten, tako da samim tim ne može da smeta nikome i tako smo i mislili da će biti i plac je kupljen, ali nažalost nije bio ograđen, mislim nema vode u prostorijama, postoji samo neka mala prostorija, tako da je tu trebalo mnogo novca, vremena, rada, truda, ljubavi da se tu nešto uradi. Prvo je plac ograđen pa su napravljeni svi prateći objekti gdje životinje mogu da se smeste, mm-hmm. I skoro su, znači, psi svi prebačeni tamo, tu imam i dva konja koji su također spašeni i ja brinem o njima, eto sada tu, da kažem, uz pomoć moje porodice samostalno. A gdje si najčešće nalazio životinje? Gdje najčešće nalaziš životinje? Da, pa uglavnom su to sve ulične životinje koje su ili su bili povređeni ili su bili ranjeni, da kažem, sa nekim prelomima ili teško bolesni stari psi i onda ih ja, znači, uzmem, odvedem kod veterinara gdje oni dobiju sve potrebne medikamente, lekove, lečenja i tako dalje i onda su kod mene do momenta dok se neko ne javi, znači, bilo to godinu, dva, tri, pet mjeseci, nije bitno, znači, dok se ne jave odgovarajući ljudi za tu životinju. Ali eto, moram da kažem da dosta pasa iz, znači, mog mesta Srbobrana sklonjeno i okoline, ali da kažem da je toliko srazmjerno i iz Beograda. Znači, uglavnom ja pomažem životinjama iz moje okoline i iz Beograda, jer mi ljudi jave da se u Beogradu nalazi pas koji neće bukvalno preživjeti da ostane na ulici i onda ja odlučim da i njega preuzmem. A moram da kažem da je moja najveća podrška su ljudi baš upravo iz Beograda. Da nema njih, ja mislim da ne bih ni mogao da brinem o svim. Da iznoseš sve sam. Tako je. Bravo. A sad hoću da te pitam, obzirom da ti to sve finansiraš sam, da li ti je neko pružio financijsku podršku na samom tom početku? Jer ti si počeo sa 16-17 godina, upravo, jel tako? Tako mislim, je. Ti si u tom trenutku bio momak iz srednje škole, yes. Zar ne? Yes. Da li ti je neko financijski pomogao sem tvoje porodice na samom početku? Jer svaki početak je jako težak, pogotovo kad sam sve moraš da finansiraš, a to su prosto životinje su neko ko ne može da ti to uzvrati, yes. Novčano. Već, yes. Ti daješ, a od njih dobijaš samo ljubav. Za upravo tako. Da, znači to su bili u početku roditelji koji su me, eto da kažem, gurali dalje, ali ne bih mogao sam i tako da mi u početku pomagala jedna žena velikog srca koja nažalost više nije sa nama, prošle godine preminula i moram ovim putem da je spomenem, a to je Ljiljana Vukosavljević koja je isto živjela u Srbobranu i brinula o ogromnom broju pasa, znači preko 100 životinja, sada o njima brine njen suprug jer naravno nema ko drugi i ona je, znači, bukvalno isto uz moje roditelje stala uz mene na samom startu, obavestila je svoje donatore i prijatelje da pomognu i meni i mojim životinjama, također odvajala hranu i od svojih životinja, da kažem, da pomogne mojim životinjama i nekako su onda ljudi uz pomoć nje čuli za mene. Da, pomogla ti je ta njena medijska, yes. Možda pažnja u tom trenutku ili, yes. Društvene mreže. A sad me zanima, da li si ti završio srednju školu, obzirom da si to počeo kao srednjoškolac? Jesam, da, završio sam srednju saobraćajnu školu. To mi je nekako, da kažem, bilo najbliže i volim taj saobraćaj, ali nije nešto pretjerano, više volim književnost i tako, volim da pišem pesme i svašta nešto, ali nisam u tom trenutku mogao, gledao sam bukvalno ono što mi je najbliže, da mogu najlakše da završim, samo da bih samo mogao... Samo da bi se njima posvetio 100%, upravo zar tako. Ne? Koje spasavanje životinje najviše pamtiš? Šta ti je ostavilo najveći pečat? Joj, pa najveći pet, ima više zapravo spašavanja koje se, ja se bukvalno naježim kada se setim, ali evo izdvojit ću jedno, a to je ženka po imenu Viktorija, ona je belgijski ovčar koja je prošle godine nađena na ulici u Zmajevu, to je mesto u blizini Srbobrana, sa čini mi se 9 štenaca. Ona, malinoje su uglavnom psi koji imaju preko 40 kg, u tom trenutku ona imala samo 13 kg, bila je užasno mršava, bukvalno kao kostur, štenci su isto bili jedva živi, jedva ih je hranila i bukvalno sam onda sa tatom otišao tamo, bila je nepoverljiva, satima je trajala akcija spašavanja i uspeli smo, znači, zbrinuta je Viktorija i dan danas kod mene i još jedno njeno štene koje se zove Gricka, ostali su udomljeni, a Viktorija sada ima 45 kg. Znači, svaka potpuno se oporavila i to je jedna promjena. Kada pogledam slike od pre, ja se bukvalno, kao što rekoh, naježim, a sada je Viktorija divan pas, pa eto, nadam se da ćemo uspjeti da joj pronađemo neku lepu porodicu.
Svaka ti čast. Mislim, zaista ti si neko ko, nisu te džabe nazvali anđeo napuštenih pasa. To je zaista neki nadimak koji, da kažem, uslovno rečeno, pro kojim te ljudi prepoznaju. Sam si mi rekao dok si dolazio da te samo za tih par metara što si prešao do nas zaustavilo najmanje 5-6 ljudi iz Beograda koji su oduševljeni tobom i zaista bih onako da ti uputim i ovim javnim hvala putem. Pun. Zaista, ne znam šta drugo da kažem sem svaka ti čast. Jer puno ti si hvala toliko mlad, humanog srca i za svojih 21 godinu imaš dakle sada. Koliko si pasa do sada spasio? Pa to je sada već brojka preko 500 životinja, znači to je stvarno mnogo. Tu su i psi, mačke, ptice, stvarno različite životinje. Ja sam ih sve dovodio kod mene u dvorište ili bih negde smeštao kod prijatelja u trenutku dok nisam imao dovoljno prostora kod kuće i onda sam im tražio domove. Tako da taj broj raste i dalje, a ja se nadam da ću i dalje kroz ceo moj život uspeti da se i dalje bavim ovim i da spasem još više životinja, pa i da edukujem ljude da je to dobar način da, znači, nekome pomognu, usreće sebe, ali pre svega pomognu toj životinji. Mm-hmm, naravno. A reci mi, da li ti se nekad dogodila situacija da ne možeš da pomogneš određenom psu? Da, ili pa, nekoj životinji, naravno. Bilo je, naravno, težih situacija kada su psi, da kažem, jako teško bolesni ili u tom smislu je bilo, znači da im nema bukvalno spasa, da ili ih uzmem pa žive, ne znam, nekoliko dana pa uginu, jer, ali bar eto da kažem, te posljednje trenutke ja se potrudim. Koliko da ti je teško to padalo kad znaš da je to? Stvarno, jako teško. Recimo, eto, prošle godine, mislim, ove godine, početkom godine, pronađen jedan pas koga je udario auto, a on je bio i ekstremno uplašen i agresivan, istraumiran, nije bilo uopšte spasa. Ja sam rekao veterinar da pokušaju, znači da daju sve od sebe. Uradili su rengen i vidjeli su da zapravo uopšte nema. Polomljena je bila kičma tako da on ne bi mogao da živi ni sa pomoćnim onim kolicima nikako i onda je morao da bude uspavan, tako da ta priča mi je to jako tužna. Mm-hmm. A reci mi, obzirom da ti stalno vodiš svoje životinje kod veterinara, svi tako su je zbrinuti, čipovani, sterilisani, yes. Da li ti neki veterinar izašao u susret? Znaš, jer ipak se te njihove usluge plaćaju i zaista moram da kažem da su prosto negdje kao i kod nas kad mi idemo kod određenog doktora koji nam je potreban u trenutku. Da li ti je neko izašao u susret i, znaš, napravio neku saradnju sa tobom ili dobrog srca da je bio da te prosto ne naplati te usluge, jer zna da i tebi jako teško da izdvojiš za svakoga ponaosob. Yes, pa uglavnom ljudi, da kažem, sarađujem sa više veterinara, ali najviše sa veterinarima u Srbobranu. To su ljudi isto imaju veliko srce i stvarno vole životinje i izlaze maksimalno u susret. Znači, daju ponekad neke popuste, sačekaju me dok ja skupim taj novac da njima platim te troškove i moram da kažem da mi izlaze u susret. Da toga nema, ja ne bih mogao, recimo, u danu da skupim sav taj novac. Eto, recimo, za Rottweilera koji je bio teško povređen, on je do duše u Novi Sad vođen u ambulantu. Operacija je bila preko 140.000 i stvarno hvala puno i ovim putem divnim ljudima iz te ambulante što su sačekali da ja sakupim taj novac, jer odakle meni 140.000 u danu. Baš je ono bilo. Samo za jednu? Samo za jednu operaciju. Znači, to je bez stacionara i ostalih stvari. Stvarno je bilo teško, ali eto, moram da kažem da je mnogo različitih troškova tu i onda mi nije jasno kad ljudi osuđuju zašto ja skupljam, recimo, taj novac za životinje, jer prosto na koji način bi ja to sve platio? To je apsolutno ogromne količine novca su otišle na lečenje pasa, znači od raznih bolesti. Oni kad dođu sa ulice, u startu je to već velika količina dok se pas testira na zarazne bolesti. Pa onda ako je bolestan, leči se, ako nije, dok dobije vakcine protiv zaraznih bolesti da bi mogao da uđe među ostale pse, tako da u samom startu već ima puno troškova. Tako je. A reci mi, šta ti je najviše pomoglo da se pročuje za tvoj azil? Mislim, azil, ja tako zovem, ali to je neka tvoja kućica. Rekao si mi dom koji ima zajedno sa njima. Tako je. Ali nekako te ljudi najviše znaju po tome, to je onaj Nikola što ima azil za pse. Znaš, nekako te tako doživljavaju. Jeste. U smislu humanitarne pozicije, znaš. Pa zapravo, eto, nije mnogo ljudi znalo za mene. Znali su preko te gospođe, nažalost, koja je preminula, Ljiljane. I to je nekako funkcionisalo tako dok se nije pojavio jedan čovjek iz Beograda, Aleksa Rabrenović. On ima svoj salon na Dedinju. I pomogao sam mu isto da jednog psa spasemo zajedno, taj pas i dan danas kod mene, a on se onda obratio svojim prijateljima koji dolaze kod njega na frizure i tako dalje, tu ima i dosta javnih ličnosti i oni su me, da kažem, podržali, malo pogurali i onda je sve krenulo u nekom, da kažem, boljem redu, ljudi su pomagali više, ali samim tim je bilo više životinja kojima treba pomoći i eto, ovim putem i njemu želim da se zahvalim, naravno, na toj, da kažem,
pomoć u vidu medijske pažnje, jer stvarno bez toga prosto ne može da se ide dalje. Jesu li ti negdje taj Facebook, Instagram, sve društvene mreže i možda i YouTube mediji sami, kao što kažeš, dosta doprinjeli tome? Jeste, upravo tako. Bez toga bukvalno ne bih mogao da radim to što radim, jer to je način kako se ja oglašavam, kako ljudi čuju za mene i tako dalje. Znači, ja tu oglašavam sve koji traže dom, mogu da se udome, pa oglašavam kada je potrebna pomoć za određenog psa, pa kada je meni potrebna neka pomoć, kao recimo što sam tražio pomoć da se kupi taj plac. Bukvalno vodim, da kažem, dijaloge tu sa raznim ljudima koji odluče da pomognu na način da li će podeliti neku moju objavu da vide i njegovi prijatelji ili će pomoći financijski, doneće hranu kod mene i tako dalje, ali bez te, svaki da kažem... Svaki vid pomoći je jako jest, bitan. Bukvalno svaki vid pomoći je dobrodošao, pa i da kažem poseta, kada ljudi dođu pa se fotografišu, pa slikaju te pse, pa podele sa prijateljima kakvi sve psi traže dom i to mnogo znači. A reci mi, koliko trenutno ima životinja kod tebe? Da, trenutno ima 104 psa, 2 konja, nekoliko kozica, jedan ova, nekoliko papagaja, nekoliko zečeva. Jel se sve udomljava ili samo psi? Pa uglavnom samo psi, zato što recimo konji su spašeni iz ekstremno teških uslova i da kažem, trebalo je vremena da se oporave, još nisu potpuno došli sebi, tako da oni su eto sada kod mene i mislim da će i ostati jer ja sam se jako vezao za njih, ali psi recimo skoro 99% pasa traži dom. Postoji nekoliko starih pasa koji su dugo kod mene i koje prosto nemam srca da udomim jer sam se jako vezao, ali ovi svi ostali traže dom. A nedavno su, to je nešto što je, da kažem, najveću buku u široj javnosti napravilo, a to je da su fitness bliznakinje ostavile svog psa Bekija kod tebe. I negdje je to naišlo na pregršt negativnih komentara. Reci mi, da li možda ne ispričaš neki tvoj dio priče? Znaš, obzirom da su ga one prvo kod tebe dovele, pa su onda sve to i objavile i taj snimak. Šta je tačno onako, iz tvoje tačke gledišta, šta se tu dogodilo? Da, pa Bek je znači pas koji je uglavnom spašen sa ulice. Znači, nisam ga ja spasao, spase su ga one prvo i brinule o njemu jedno vrijeme, veterinarski ga zbrinule, divno odnegovale i onda su ga znači dovele kod mene. I sada, eto, da kažem, ja brinem o njemu, moram da kažem da je stvarno divan pas, jako aktivan, obožava dvorište i trčanje. Nadam se da ćemo uspjeti da mu pronađemo dom jer javilo se već nekoliko ljudi koji su zainteresovani. Baš za njega, jel tako? Baš za njega i ovih dana će doći da upoznaju i mene i njega i ostale životinje, pa ćemo da vidimo kako to sve funkcioniše, ali eto, upravo jeste tako krenula, znači, da kažem, velika buka posle tog događaja. Iako ja smatram da je na neki način dobro što se to dogodilo, jer postigli smo to da se u našoj Srbiji priča o udomljavanju, o azilima, o napuštenim psima. Mnogi mediji su objavili i smatram da je to, eto, baš dobro iz tog razloga, jer možda će neko odlučiti da udomi psa baš od mene ili iz nekog drugog azila, a nisu ni znali da se to tako radi. Jer mnogi ljudi i ne znaju kakva su stanja po azilima u Srbiji, šta se sve dešava i radi. Tako da smatram da je ovo bio jedan način dizanja svesti kako god to zvučalo, ali mislim da je dobro ispalo. Da, a mnogo poznatih se u tom trenutku oglasilo kod te situacije. Zaista je bilo onako sva pažnja usmjerena u to i slažem se, to ima svoje dobre strane. Na kraju je, nažalost, eto imalo i neke svoje loše strane koje su po tebi ispale loše. Ali reci mi, da li ti je neko od tih poznatih ličnosti pomogao i na koji način? Jeste, bili su, znači, nekoliko njih je pomoglo, ali moram da se zahvalim naravno i ovima koji su podelili, znači, apel da je potrebna pomoć za moje životinje, da je potrebna pomoć da se udome i tako dalje. I njima mnogo hvala, ali posebno je to hvala ovima koji su bukvalno došli u Srbobran da vide kako to sve izgleda, da znači pomognu kako god oni žele. Eto, moram njima da se zahvalim. Eto, ne bih želeo nekog posebno da izdvajam, ali jednu osobu moram. I ovaj taj novac je on namenio, znači, životinjama, da mogu da im kupim hranu, da im poboljšam uslova. I mene je to jako obradovalo, a s druge strane stigla mi je neka kazna koju moram da platim u iznosu od 1.700.000 dinara. Da, to sam baš htjela te pitam za tu kaznu, a sad nekako bih da te pitam, da li je tačno, oni su našli, tebe je Ventura prijavila, zar ne? Da, pa zapravo ja tačno, to je kao stigla anonimna prijava, ali ja pretpostavljam. Ti si negdje to tako, je li tako izjavio, ne grešim, da. Negdje smatraš da je to ona, ili tako da kažemo. Tako je. Ali samo bih te pitala sad, da li je to ta kazna od 1.700.000 dinara, koja je zaista velika za tebe, za bilo kog prosječnog građanina, kamoli nekoga ko se bavi humanitarnim radom i uglavnom zarađuje od tih
novca koji šalju ljudi na tvoj žiro račun. Da li je moguće da te neko prijavio zato što si ti na svoj privatni račun primao novac? Jeste, da, oni smatruju da to... Koji si usmjeravao ka životinjama. I za sve imaš račune, kao što si rekao. Tako je, za sve, znači, postoji svaki dinar je opravdan i moram da kažem da ja imam čak mnogo više računa nego što je novca leglo na moj račun. Baš zato iz tog razloga što su meni pomagali roditelji, prijatelji i tako dalje, novčano nisu mi roditelji uplaćivali na račun, nego su bukvalno plaćali zajedno sa mnom. Tako da mnogo je novca tu potrošeno i meni zapravo nije jasno zbog čega me neko, to jest oni prijavili, jer mislim to je udruženje koje se bavi uglavnom edukacijom. Ja moram ovim putem da kažem da kod njih na profilu jako retko može da se vidi zapravo neki račun, a kod mene je uvek sve transparentno i svi ljudi koji dođu u posetu mogu u bilo kom trenutku da zatraže da ja njima pokažem te račune da oni to vide. Tako da mi nije jasno zašto se u Srbiji zapravo širi mržnja među, da kažem, zaštitarima, udruženjima, pojedincima. Smatram da treba da se svi zajedno udružimo da bi pomogli tim životinjama koji su na ulici i jedino tako bi cijela priča dobila snagu, da napravimo zapravo jedno veliko udruženje, da se svi zajedno udružimo, iako to deluje teško. Sada, nažalost, zbog ovoga, ja ću sav taj novac koji je doniran morati da dam na tu kaznu, umjesto da od njega kupim hranu, nove kućice, da poboljšam te uslove, iako... potrebno je još dosta da se radi kod mene, nažalost to neću moći, mada moram da kažem da su angažovali smo advokate, uložili smo žalbu, jer smatram da je moja humanost ovde, da kažem, bila da je zapravo bio humani posao i mislim da sav taj novac ne treba da završi na takav način. Da, naravno, ti si planirao to u svrhe oko prosto svojih životinja, a ne da trošiš na advokate i na bespotrebne stvari. Upravo tako. Jasno. A reci mi, obzirom da ta kazna nije mala, rekao si mi da si eto već većinu novca od njega koji ti je donirao odlučio naravno da priložiš u tu kaznu koju, eto, nažalost, moraš da platiš. Da li se neko ponudio da ti još doda novca koliko ti je potrebno za plaćanje kazne? Jeste, da. Jedna javna ličnost mi se obratila koja je bila kod mene. Ona je rekla da nema potrebe da javno objavljam njeno ime, jer smatra da, eto, humanost ne mora baš da se toliko, da kažem, promoviše. I ona je došla i donela mi je ovaj novac. Ostatak, znači, tih 762.000 koliko je nedostajalo, tako da je novac sada kod mene. Ja sam pokušao u prošli petak da uplatim taj ceo iznos, jer prosto žalba koju smo napisali uz pomoć advokata ne odlaže izvršenje i kazna mora da se plati, tako je po zakonu. I ja sam pokušao, međutim, onda smo shvatili da u tom rešenju poreske inspekcije uopšte ne postoji poziv na broj i da novac ne može da se uplati. To je jedan njihov verovatno mali propust, pa sad ćemo vidjeti šta će dalje da se događa. Sad bukvalno čekamo da vidimo da li će oni dostaviti taj poziv na broj, šta će se desiti. Novac je spreman, mislim, moramo platiti, a šta će biti kasnije, to zapravo i ne znam. A reci mi, obzirom da si u poslednje vrijeme zaista glavna tema po dobrim delima što se mene tiče, bez obzira na tu kaznu koja se dogodila, reci mi, da li ti je to poboljšalo možda udomljavanje pasa? Znaš, da li ti se više ljudi javilo, ne samo za Beki, a tu naravno situaciju smo istakli zbog bliznakinje i svega što se dogodilo, da li se možda poboljšalo to udomljavanje pasa? Znaš, da ti se više ljudi javilo, da si udomio srećom više par pasa? Jeste, tako je, nekoliko ljudi je došlo i uzelo, znači, petoro pasa ukupno. Juče je još jedan pas, čau, čau, Hugo. Još nisam stigao da objavim srećne vesti i on je prošao. Oni su divne udomljavanja i to sam srećan sam zbog toga što se desilo, jer stvarno dosta ljudi i još su se neki najavili da će doći da udome nekoga od njih, tako da drago mi je s te strane što se diže, da kažem, svest i ljudi se odlučuju da dođu i baš udome psa od meni. A reci mi, da li trenutno održavaš svoje imanje sam ili ima neko ko ti pomaže? Da, uglavnom, znači, u 90% slučajeva radim sve sam što se tiče fizičkog posla, ali tu su deka i tata koji mi priskačuju pomoć kad god imaju slobodnog vremena. Kao danas, na primjer. Kao danas, na primjer. Oni su ostali sa kucama, prave jedan deo ograde, betoniraju i paze na životinje, dok evo ja ovde... Da kažem, sam došao da na jedan način ponovo pokušamo da još malo dignemo svest ljudi koji će danas ovo pogledati i čuti zapravo za udomljavanje, za mene, za celu ovu priču. Ali eto, apelujem ako su daleko od mene da udome iz najbližeg azila, znači ne moraju doći. Pomoći će svakako i meni će i to biti, eto, puno srca ako čujem za to. Kako da ne, svakako udomite, ne kupujte. Jeste. Reci mi, koliko ti je mjesečno potrebno novca, otprilike, za sve potrepštine koje imaš u vezi imanja, života,
životinja i svega što obavljaš. Da, pa to su uglavnom varijabilne. Menja se zbog veterinarskih troškova, jer nekad se neko neplanirano razboli, nekad pronađem psa na ulici koji zahteva, da kažem, određenu operaciju, zbog toga varira, ali recimo za hranu je potrebno oko nekih između 3-4 hiljada eura, kako kad, i to varira u zavisnosti od toga koliko ljudi donesu hranu, pa ja ne moram onda da kupujem i tako dalje, ali uglavnom, eto, 3-4 hiljada eura samo za hranu. I veterinari, znači, to je uvek varijabilno. Najskuplje nekako, ajde, hrana, ali jest. Veterinari nekako i ti slučajni neki, da kažem, neke bolesti, nešto što se desi, najskuplje ti izađe. Tako je, recimo, jedan pas se povredio, slomio je nogu Bobi preskakajući ogradu i sada je trenutno operisan i još ne znam kolike će biti troškovi, pa se ponovo brinem, ali eto, stalno se nešto dogodi i prosto nekako moram da tražim pomoć, zbog toga sam i tako i radio sve ove godine uz pomoć divnih ljudi i želim ovim putem da se zahvalim svima koji su mi do sada na bilo koji način pomogli, jer mislim da smo zajedno uradili sve ovo do sada. Mm-hmm. A baš sam i prije pomenuo i sad mi je ta misao negdje prošla kroz glavu kada smo razgovarali da se negdje to udruženje Venture, jel se tako zove, tako naljutilo na tebe u trenutku kada te naša poznata pjevačica, folk diva Jelena Karleuša, objavila na svom story. Tako je, da u početku smo, znači pre jedno, da kažem, dve godine su me prvi put nešto kačili na story, osuđivali, dok se nismo sastali jednom na, na sastanku u vladi Srbije, znači ja sam išao i oni, da pričamo o napuštenim životinjama, da dajemo svoje predloge. I tad smo se, da kažem, eto, kao pomirili, bilo je sve okej, pričali smo tu nešto malo na Instagramu. Međutim, kada me Jelena podelila u story, oni su ponovo osuli paljbu na mene. I mislim da je to zapravo neka ljubomor, iako sam ih ja pozivao da, znači, zajedno nešto uradimo. Da neku... A zašto niste našli tad kad ste se sastali zajednički jezik? Jel postoji neki određeni razlog? Ja sam njih stalno pokušavao da kontaktiram i pozivao ih, ali ona nije očigledno to želela, nego ona uglavnom se bavi svojom promocijom, da kažem, sebe i svog udruženja, a ne želi da se poveže sa drugim ljudima. A to je ono što ja kažem da je jako bitno. Kada bi se svi udružili, uradili bi kao neka mala zajednica nešto. To je ono što si prije pričao. Jest. Tako da smatram da nema potrebe, pogotovo za ljubomorom, mislim. Eto, svi smo zajedno u tome, ako se bavimo istim stvarima i ako nam je glavni cilj da životinjama poboljšamo život, onda treba da se držimo zajedno, a ne da jedni druge pljujemo, pozivamo na linč i tako dalje, jer zbog njihovih objava meni je mnogo ljudi pretilo, mnogi su me osuđivali, stiglo mi je mnogo ružnih poruka, pa tako i recimo jedna influencerka, neću je sada imenovati, jako je dobra sa Venturom. Kada su me Ventura to okačili o meni, ona je sutradan onda i ona, što znači normalno da joj je ona rekla da to uradi. E, posle toga je stvarno bilo jako ružno, jer ona je napisala recimo za psa Bekija, okačila je sliku Bekijevu, kako je živeo kod ovih devojaka, i sliku nekih pasa u azilu u svom izmetu i napisala ovako je kod Nikole, samo još 100 puta gore. Što je mene jako povredilo, jer nikad ta osoba nije bila kod mene, a samim tim su mnogi ljudi počeli da me osuđuju zbog njene fotografije koju je skinula sa interneta, koja uopšte nije iz mog prihvatilišta. Mm-hmm. A negdje si mi rekao prije, i zaista se to dešava na društvenim mrežama, dosta ljudi naiđe na tu, da kažem, da to sajber nasilje. Tako i negdje si ti u posljednjem periodu, bez obzira što je bio dobar početak sami, kada su ljudi dodatno čuli za tebe od udomljavanja Bekija, naišao si naravno i na one negativne komentare, na koje svi nailazimo u suštini, ali rekao si mi da su baš to dosta ljudi da je napravilo neke lažne slike i da je pokušalo da omalovaži to što ti radiš na ružan način. Je li ti to teško pada? Pa moram da kažem da pada teško i meni i mojoj celoj porodici. Stvarno bude teških momenata kada me to jako uznemiri, pogotovo kada su to u pitanju pretnje smrću. To je stvarno nešto što mislim da... Da, dobijao si pretnje smrću, to sam ispričao. Tako je, mislim, kače moje slike, pozivaju bukvalno na ubistvo i mislim da je to, da kažem, jako ružan način da nekoga ispromovišete negativno. Ako me već ne vole, ne moraju na taj način da Ali eto, moram da kažem da je to sve počelo zbog Ventura udruženja, kao i te poznate influencerke. Ali nadam se eto da će ljudi zapravo vidjeti o čemu se radi kada dođu kod mene i kada vide uživo kako ja brinem o tim životinjama. Ja pozivam i te što su pisali ružne stvari da dođu i oni, naravno, da se uvere svojim očima i kada osete tu energiju, kada uđu u moje dvorište, mislim da će svoje mišljenje da promenu za 180 stepeni. Mm-hmm. A reci mi, da li još neko od poznatih ličnosti možda
dolazio da ostavi svog psa, a nije želio to da objavi javno, da ne bi naišao na osudu na koju su naišle fitness blizanke. Da, do sada neko od javnih ličnosti mislim da nije. Ne mogu sad da se setim u ovom trenutku. Uglavnom, eto, kao što rekao, ja spašavam pse koji su jako povređeni i tako dalje, a ovo je to bio trenutak, one su mi se javile i mislim, bilo mi je žao da sad on završi na ulici, da se nešto drugo desi. Možda ga one ne bi izbacili, ali ako je već spašen sa ulice, onda hajde da nastavimo taj njegov lep život dok mu se ne pronađe dom. Znači, ni u jednom momentu ja nisam osudio to što su ga dovele, nego hajde da mu pronađemo dom i mislim da je to... Da, koji je tvoj stav o tome? Jesi li se ti nekako naljutio na njih? Mislim, uslovno rečeno, pošto dosta njih je zaista to... Ajde, okej, neko se našali tu i tamo, ali dosta njih je baš osulo paljbu po njima. Jes, mislim da je to stvarno prešlo granice normale i da to nije trebalo na taj način, jer nisu one imale lošu nameru i mislim, malo i mene to povredilo što su toliko osudili, jer ispalo je baš eto zbog Ventura da ja ne brinem dobro o tim životinjama. Tako da ja stojim i dalje za toga da je njemu kod mene super, možda mu je čak i bolje nego kod njih, jer to je pas kojem treba dvorište, treba trčanje, on nije pas za stan. Tako da i kogod želi da ga udomi, mora da ima isključivo dvorište, tako sam ja odlučio i tako će i biti. I eto, samim tim želim da kažem da mnogi nisu bili u pravu, pogotovo što su osuđujući njih i mene, znači, osudili, možda nesvesno, ali jesu. A reci mi sad, ovo mi je baš zapalo za uši, onako da ti je bitno i da si odlučio da će onaj ko bude udomio Bekija imati dvorište. Da li tako za svakog psa odlučiš koje uslove, tačnije da li proveriš te uslove prije nego što odlučiš da udomiš nekog psa? Tako je, naravno. Sve, znači, uslove uvek ili uglavnom odem lično ili razgovaram sa ljudima i za svakog psa postoje, znači, određeni uslovi, nisu svi isti. Imam recimo i dva francuska buldoga koji mogu biti udomljeni samo u kućne uslove. Mogu da imaju, naravno, dvorište, ali recimo moraju spavati preko noći unutra, to su psi bez, imaju jako kratku dlaku, ne podnose ni jako zimu, ni jako leto. Tako da u tom smislu da, ja odlučujem uglavnom i ljude usmeravam, znači, ako mi kažu žele ovakvog psa, onakvog, ja ih onda usmeravam. Bude i to ljubav na prvi pogled kada dođu kod mene, pa im ja onda objasnim kakve uslove zahteva taj pas, pa onda oni vide da li ispunjavaju ili ne, ali eto, brinem dosta o tome jer mi je jako bitno, ako sam ih već ja spasao, da odu samo u bolje uslove nego što su kod mene. Naravno. A Nikola, negdje me zanima da li ti imaš svoj privatni život od svojih svakodnevnih obaveza? Da li postižeš da imaš uopšte? Da, pa uglavnom moram da kažem da je to jako teško postići. Ujutru rano krećem, da kažem, sa obavezama prema životinjama. To su čišćenje, hranjenje, dezinfekcija prostora, odvođenje kod veterinara, igra sa psima, fotografisanje. I onda moram u sve to da stignem i da budem na društvenim mrežama, da slikam te životinje, da komuniciram. Društvene mreže su, složit ćeš se, također posao koji tebi ide u sve to. Tako je, oni su 50% ovoga što ja radim, jer ja bez toga ne bih mogao da brinem o tim životinjama, tako da i to teško postići i onda bukvalno ja ponekad zaboravim da jedem od svega toga, bude mi stvarno ono, tek kad osjetim da mi je loše, sjetim se da nešto nisam uradio i onda... Tako da moram da kažem da sam malo zapostavio privatan život jer prosto sam se ovome posvetio više nego 100%, recimo nekih 200% svog slobodnog vremena, svega života sam dao ovim životinjama i onda mi je žao kad neko to osudi jer sva ta udruženja idu na more, imaju nekoga ko brine o drugim životinjama, idu na odmor i tako dalje, druže se sa prijateljima, a ja to ništa ne radim, ja sam bukvalno po ceo dan sa životinjama. I eto, žao mi je što osuđuju onda na neki način to što sam ja život poklonio njima. A da li imaš prijatelje uopšte? Imam, naravno, puno prijatelja koji podržavaju ono što ja radim i dolaze kod mene. Ja nemam vremena da idem, recimo, zbog životinja kod njih i tako dalje, jako retko, samo ako deka i tata mi pomognu, ali to je stvarno retka situacija, tako da meni su svi prijatelji koji podržavaju ono što radim i dođu kod mene da pomognu ili da nas bar posete i kažu koju lepu reč, jer meni i to mnogo znači. Da, sigurno ti znači ta podrška, a da li ti nedostaje taj mladalački život, da kažem, izlasci, kafe, šetnje? Da, bude momenata kada mi bude teško, ali nijednom se nisam pokajao, jer psi ovo sve, nadomeste psi sve to svojom ljubavlju, bukvalno dovoljno je samo da uđem među njih i sve, da kažem, tegobe nestanu, jer oni su toliko puni pozitivne energije da mi, dok sam uz njih, ništa ne nedostaje. Kakvo je tvoje emotivno stanje? Pa slobodan sam, eto, u svakom smislu, da kažem. Okej. Da li si nekada pomislio da odustaneš od ovog posla? Zato što ti je preko glave svega, ne možeš da postigneš više, predao si svoje, slobodno mogu da kažem, najljepše godine i dalje si naravno u najljepšim godinama, ali te neke tinejdžerske godine posvetio si spašavanju života.
i nekako, da li ti nedostaje možda nešto drugo u ovom trenutku ili ti je to jedini cilj trenutno? Bilo je znači teških momenata, pogotovo posle tih pretnji i tako dalje. Ali onda prosto razmišljam o tome ako ja odustanem. Ne bih ja nikad odustao u smislu od životinja i tako dalje, nego baš od tih društvenih mreža. Razmišljao sam u jednom trenutku da ugasim naloge, da nestanem iz javnosti. Ali onda opet razmišljam ko će umjesto mene dizati sve s ljudima, ko će brinuti o tim životinjama, jer ja ne bih imao način da skupim sav taj novac bez društvenih mreža. I onda sam odlučio da idem dalje uprko svemu i da na taj način dižem sve s ljudima i pozovem i druge da rade isto što i ja. Jer kada bi se još ljudi priključilo, mislim da bi to mnogo, mnogo bolje odjeknulo. Da sad, kako da ne? Pa evo da. I ovih dana sam si rekao negdje kad su se te javne ličnosti uključile da ti je dosta to pomoglo. Ti si evo ovaj mjesec, koliko ukupno pasa? Ajde da kažem proteklih mjesec dana, koliko si ukupno u domu? Da, petero pasa, mislim, pronašao svoj dom i recimo da je još četiri rezervisano, dva malička psa i dva odrasla. Nadam se da će i to proći kako treba, ali to je stvarno mnogo. To je mnogo. Skoro, eto da kažem, desetak da računamo da možeš neko javiti. Možemo reći daj Bože da se eto još neko javi, da ti psi odu u svoje nove porodice, jer smatram koliko god ja njih voleo, negde moram da to razdvojim, da svi oni treba da dobiju samo svoj dom, samo svoju porodicu, jer svi oni to zaslužuju, da neko brine o njima, bukvalno 100%, ja se trudim da se svima posvetim, ali je njima potrebno, znači, bukvalno je samo njihov čovjek koji će da živi sa njima. Šta je ono što ti, o čemu razmišljaš kad ostaneš u četiri zida? To me jako zanima. Pa da, uglavnom, kada uhvatim eto bar neki delić, da kažem, tog slobodnog vremena, ja uglavnom pišem pesme. I to su pesme na različite teme. Prvo sam počeo sa pesmama o životinjama. To su bile tužne neke pesme, uglavnom, koje... Iz njihovih sudbina, znači. Iz njihovih sudbina. Ja se bukvalno stavim u njihovu, da kažem, ulogu, kao napušten pas. I onda to su priče koje ljudi se rasplaču dok to čitaju, te pesme. Jer eto, tužni su, objašnjavaju kako je taj pas ostao bez svog vlasnika, kako je ostavljen i na samom kraju uglavnom se završi tužno ili oni pozivaju nekoga da ih udomi. Tako sam krenuo, onda sam došao do toga da pišem tekstove za razne pesme i stvarno mislim da ću u budućnosti i uspeti da to nekako dignem na viši nivo. Ja se nadam i potrudit ću se maksimalno, jer to je ono što ja volim da radim i smatram da bi eto, uz dobru saradnju nekog kompozitora mogao da napišem i neke lepe pesme, eto, za neke. Pa eto, ako neka javna ličnost želi da se javi, ja ću joj besplatno dati tu moju pesmu, eto, da vidimo kako bi to funkcionisalo. Sigurna sam da će ti se neko javiti, obzirom da si već sarađivala sa dobrim ljudima koji svakako žele da ti pomognu iz javnog posla, iz možda, eto, nekog manje javnog, ali su dobrog srca. Tako je. A zanima me, Nikola, da mi kažeš koji je tvoj najveći strah? Sad moram i da razmislim, ne mogu ni da se setim, eto, sad tako trenutno, ali nešto i nemam puno strahova, stvarno ne znam. Nemaš? Nemam, eto. Možda, eto, imam zapravo taj jedan jedini strah, a to je šta ću ako ne skupim dovoljno za te životinje. E, pa vidiš, to je zapravo tvoj najveći strah. Opet je skoncentrisan na njih, zar ne? Kako god okrenemo moj život i šta god me pitate, uvek će se završiti sa tim životinjama. Tako da, eto, i strah... Jesu li one smisao tvojeg života, te životinje? Jesu, oni su svi, cela ta, da kažem, celo moje dvorište sa tim životinjama, to je bukvalno smisao, svi oni i svi ovi koji su udomljeni do sada, kada meni se svakodnevno mnogo ljudi javlja i šalju mi slike kako ti psi žive, uživaju i meni je to duševna hrana. Ja volim da gledam to i prosto se osjećam srećno kad znam da sam učinio dobro delo. Pomenuo si malo prije da dosta ljudi koji se bavi poslom kojim se ti baviš, idu na more i imaju dosta ljudi koji im pomažu. Kad si ti posljednji put bio na moru? Jo, pa dok sam išao u osnovnu školu, sam išao i to sam dobio neko gratis putovanje od učiteljice. U Crnoj Gori sam bio, mislim, da li u Baošići, da, nešto od Crvenog krsta. Tako da sam bio tamo onda posljednji put, to je bilo znači davno, pre 15 godina. I od tada, bukvalno ja, mislim, em što financijski ne mogu zato što brinem o tim životinjama, nemam način da zaradim novac, a ne bih mogao ni da ih ostavim, jer niti imam ja sad poverenje u nekoga da čuva te životinje, niti bih ja mogao dugo toliko da budem u ovom momentu bez njih i tako, eto, da prosto nemam vremena za takve stvari trenutno.
Znači, ti ne bi mogao mirno da zaspeš da znaš da se neko, naravno sem tvog tate i... Tako je. Tako, oni trenutno ne bi mogli da iznesu ceo posao jer i oni su zaposleni i prosto nemam koga drugog ko bi se posvetio tome maksimalno koliko ja to radim. Znači, ja se potrudim da svaki pas, svaki dan dobije određenu dozu ljubavi i ne bih mogao da prepustim to nikome, tako da eto ja sam to radim koliko god mogu, trudim se maksimalno. Da, ti ustaješ rano ujutru, zar ne? Tako je. I dokoliko uveče ti znaš da se posvetiš njima ono kad zahtjevaju maksimalnu pažnju? Jer nije malo 104 psa u istom danu. Ponekad i do 11, pola 12 sam ja s njima, tako da to je dosta kasno već za mene s obzirom da jako rano ustajem. Tako da u nekom momentu ne spavam dovoljno pa mi bude teško da ustanem i to, ali eto, trudim se da i to nekako postigne. A pošto imaš 104 psa trenutno, da li ti daješ imena svima njima, pogotovo ove koje nađeš na ulici, i da li zapamtiš sva ta imena? Tako je, tako je. To je nešto, jedna anegdota, što ljudi me uvek pitaju, bude mi smešno, kako zapamtiš njima? Naravno, ja svima njima zapamtim imena i svaki pas ima svoje ime, svi se odazivaju na svoje ime, što je isto interesantno, jer svaki pas u određen period čim stigne provede, da kažem, bliže uz mene, dok se ne zbliže sa ostalim psima, sa mnom, sa ostalim životinjama. I tako da ljudima uglavnom zaboravljam imena i sve ostalo odakle su, šta su, kako se zovu, prezivaju, ali pse znači ne zaboravljam nikad, kako ove koji su kod mene, tako i ove sve pse koji su udomljeni, svima znam imena. To je baš lepo, iskreno, zapamtiti 104 imena. Bilo koga je previše, a kamoli pasa, koji su, što kažeš, odazivaju se u tom trenutku kad ih pozoveš i to je velika stvar. Znači, oni su stekli poverenje i sigurnost u tebe, a i ti si naučio sve što treba o njima. Tako je. Uglavnom znaju da daju šapu, recimo, to ih naučim, da daju šapu, da sednu i tako dalje, neke osnovne stvari. Znači, ti ih čak i dresiraš malo, da kažem. Da, neke osnovne stvari, tako da i kada budu udomljeni da znaju bar nešto, šetnja na povodcu, znači i tako dalje, neke osnovne stvari da kažem, ali eto, svaki dan snima i onda prosto to dođe samo od sebe. Da li ti se dogodilo nekada da neko otruje tvog psa? Ne, to se nije nikad dogodilo. Pogotovo sada je to nemoguće zato što je plac toliko dobro ograđen i fizički niko ne može da priđe do mojih života. Koliko ima tvoj plac kvadrata? Oko 4000 kvadrata. Znači ja... Da li je to dovoljno? Jeste, dovoljno je sada za ovaj broj životinja. Stvarno imaju mnogo, to je recimo oko 40 ari. Imaju dovoljno prostora za istrčavanje, za igru, s obzirom da su tu i konji koji isto imaju svoj prostor odvojen od pasa. Znači oni su svi odvojeni, je li tako? Tako je, tako je. Još nije sve gotovo, ali već su sada odvojeni fizički zbog njihove sigurnosti. Pa onda postoji jedan paravan koji smo napravili da psi ne vide te konje dok oni trče, dok se igraju, jer to ih malo isprovocira, pa onda laju. Pa mi je trebalo vremena dok se i to postavi, to je mnogo koštalo, ali eto nekako sve dolazi samo od sebe i poprima oblik koji sam ja zamislio. Znači još ima tu dosta posla da to izgleda onako kako sam ja zacrtao u svojim mislima i u svojoj duši, po svom nekom nahođenju i osjećaju i eto nadam se da ću bar u što skorije vrijeme uspjeti da sve do kraja završim. Taj cilj će te sigurno i novčano puno koštati, ali ja sam sigurna da će ljudi dobrog srca, pogotovo kada budu pogledali ovu emisiju, koji su naravno u mogućnosti pomoći ti dodatno, sem naravno ovi koji već jesu, ali svi su uvijek dobrodošli. Svi su dobrodošli, tako je. Reci mi, koji je tvoj najveći životni cilj? Pa eto, najveći životni cilj, mislim, da pomognem da spasim što više životinja, ali eto, mislim, i da samim tim dignem svest ljudima. Trenutno mi je to neki cilj da to digne malo na viši nivo tu moju priču, da evo sad polako se ostvaruje. Mislim, dosta ljudi je čulo za to što ja radim. Ali ti bi još više da se proširiš. Ja bi još više, da. Smatram da što više ljudi čuje, nekako će i početi i oni da udomljavaju pse i tako ćemo doći do trenutka kada neće više biti pasa na ulicama kao u nekim državama koje su mnogo bolje uređene po tom pitanju, a onda ćemo doći i do toga da se u tim državnim azilima uslovi poboljšaju, da budu na nekom nivou koji može da ispuni sve uslove za, da kažem, za normalan neki život, bar taj period dok se ne udome. Šta misliš da ti je najveći uspjeh za sada? Da li je baš ovo čime se baviš, što si uspio da kupiš svoj plac, što si dopreo do toliko prosto do medija, do ličnosti koje eto imaju veliku komunikaciju, tačnije javnih ličnosti sa medijima i što si se proširio, već da kažem, mislim, zaista mislim da
bukvalno na Balkanu svi znaju sad za tebe. Jeste, da, to su, u pitanju su i druge države. Recimo, kad sam napravio peticiju Stop nasilju nad Nikolom Stojkovićem ove godine, imala je vrlo brzo skoro 4000 potpisa, a tu su bili ljudi, znači, širom sveta, i iz Amerike, iz Bosne, Hrvatske i tako dalje. Mislim, ja kad sam video, stvarno mi je ono, bio sam u šoku. Da, a povodom koje situacije si napravio tu peticiju? Da, pa baš kada je plac kupljen, znači, krenuli su te neke, da kažem, komšije koje zapravo postoje samo jedne jedine i koje imaju nelegalnu odgajivačnicu pasa i žale se da im smeta buka, iako i njihovi psi laju, onda su mi oni pretili također i smrću. Mislim, bilo je stvarno strašno, prijavljeno je policiji. Oni i dalje žive pored tebe. Oni i dalje tu žive, i dalje imaju pse, i dalje drže nelegalnu odgajivačnicu i dalje mi, znači, prete. Snimaju me preko ograde, stvarno je to već postalo naporno, ja ne mogu da se osjećam normalno na mom placu i u mom dvorištu i stvarno mi je to nekako bez veze, ali eto, mnogo ljudi mi je pružilo podršku i to mi je nekako bilo lako, da kažem, lepo kada znam da su toliki ljudi širom sveta uz mene. Da su prepoznali, tako upravo je, to. Svuda. A zanima me, koja je tvoja poruka za naše gledalce? Da, pa poruka, eto, da manje osuđuju, da više deluju. Mislim, nekako, eto, tako tim rečima bih to rekao. Mislim da svakako i ona poruka koja se uvek širi da udome, a da ne kupuju, da pomognu tim životinjama, jer prosto ako nas bude više, ne moraju oni na nivou na kom to ja radim, da, znači, uzmu njih sve kod sebe, ali jedna objava na društvenim mrežama je sasvim dovoljno da pozovu svoje prijatelje i pratioce da i oni pomognu, posebno javne ličnosti, jer mislim da je to jedan način, ako bi se više njih uključilo da zajedno napravimo nešto poput kampanje, mislim da bi mnoge stvari u Srbiji rešili povodom pitanja napuštenih životinja. I još za kraj, voljela bih da nam kažeš gdje mogu da ti se jave. Kako se zovu tvoje društvene mreže? Da, pa uglavnom najviše se mogu da mi pišu na Instagramu, na stranicu Animal Rescue Nikola. Uglavnom tu odgovaram na poruke, iako ih je stvarno puno, i onda molim ponovo ljude za razumevanje, jer ne mogu tako brzo svima da odgovorim. Opet sam sve radiš, ne možeš da postigneš toliki broj poruka. Jeste, trebao bi mi neko ko će umjesto mene da odgovara na poruke i to bi, morat ću i to da smislim, ali uglavnom, eto, nadam se da će me dosta ljudi kontaktirati i doći da udomi psa ili pomogne sa hranom ili bilo kako drugačije. Sve je dobro došlo. I još za kraj da te pitam, sad si rekao, nadam se da će se naći neko ko će se ponuditi da ti pomogne. Da li se javio neko nekada da ti pomogne humanitarno, da ti pomogne da čuvaš, da čuva pse umjesto tebe, ne znam, eto, da ti vodi društvene mreže, i to je neki vid pomoći. Da, pa to bi isto morao da nađem nekoga od poverenja, znači opet dolazimo do toga da moram da vodim računa ko će to biti i tako dalje, jer sve ovo što sam do sada uradio može lako da se, da kažem, sruši i okalja moju čast i ugled. Pa recimo, eto, povodom ove situacije moram da se zahvalim, naravno, svim advokatima koji su mi se javili da će mi pomoći, da će mi besplatno zastupati i tako dalje, a s druge strane ja opet ne mogu da znam ko se javlja, ko ih šalje i tako dalje, pa eto, srećom imam advokate i nadam se da će se i to rešiti što se tiče one poreske i nadam se da ću i to da dovedem do cilja, jer smatram da nisam kriv i dalje, pa kao što sam najavio već u nekim medijima, ići ćemo i do Međunarodnog suda ako to zatreba, ali ja ću dokazati da nisam kriv. Hvala ti, Nikola, na današnjem gostovanju i mi ti želimo da dokažeš da nisi kriv, jer zaista mislim da si ti dečko koji se samo bavi isključivo time da pomogne životinjama i da ih ljudi udome, a da ih ne kupuju. Da, i želeo bih, eto, da završim jednom rečenicom, ako dopustite, znači, kogod ima neku sumnju, neka dođe, a ja ću svima poslati jednu lepu poruku za kraj, neka moja dela govore o tome, umjesto mene neka pričaju, eto. Hvala ti, Nikola. Poštovani gledalci, poruka večerašnje emisije je udomi, ne kupuj. Mi se nadamo da će Nikola udomiti sve preostale životinje, a vi ostanite i dalje u Skype televiziju.